ovo, tamo u nekoj ovo ludnici, u nekoj ludnici bila ovo jedna devojka luda. I bio jedan dečko i isto ludak. I oni dođe jedna sestra i kaže njima vi ovde sedite vi ovde i ovo komunicirajte. I ona izađe i oni ova prisluškuje. I ovaj ludi dečko kaže njoj dobroveče. I ona kaže njemu ti si brod. A ova njemu kaže, a on njoj kaže, pa nisam ja brod. I ulazi ova žena i kaže njima dobroveče. I oni kažu njoj dobroveče. I ona opet izlazi ova doktorka izlazi i ovaj kaže doktorke, mogu ja nešto da vas pitam? A ona kaže kasnije, vidite kasnije da me ovo pitate.